Interesantno je kako su fariseji nekad pomislima postavljali pitanja, a onda Gospod im je odgovarao na te pomislima. Lepo im odgovarao rečima. Međutim, retko ko se od njih zapitao kako to nama odgovara na naše pomisli, nego su nastavili dalje da ga napadaju. E, to je to što kaže, kad čovjek ne veruje, kad je onda srce okamenjeno, kad se okrenuo grehu, onda će uvek da da neki svoj odgovor. Gledaće čudo ispred sebe i neće verovati. Oni su govorili da Gospod pomoću Beelzebula izgoni zle demone. A Beelzebul je zli demon. Znači, da on pomoću zlih duhova izgoni zle duhova, pa neće Satana sam sebe da izgoni. Jer to su njegovi saveznici, oni su svi povezana mafija, jedne druge pomažu. Nego samo Gospod može da izgoni. Međutim, eto tako, kad se krene, Gospod je dao taj izbor, dao je slobodu, da mi sami biramo kojim ćemo putem. Ako ovim krenemo putem, znači, duhovnim, onda treba da živimo duhovno u životu svom. To ne znači da budemo da ispunjavamo neka pravila. Zato su se fariseji toliko i varali. Zato što su oni očekivali da sve bude po njihovim pravilima, kako su oni to naučili, zamislili i tako dalje. A Gospod nije bio običan čovjek, nego Bog čovjek. I došao je da popravi ono što se može popraviti. Da nam da reči spasenja, da nam da i dela, da vidimo svojim očima. Znači, kako i da čujemo i da vidimo. Međutim, tamo piše na put grešnika ne idok na zatrpezu njihov ne sedah, piše u prvom psalmu. Jer to jeste tako, ako se družimo sa kriminalcima i sa lošim ljudima, uskoro ćemo prihvatiti njihove navike. To je ono što naš narod kaže, s kim si i ti si onakav. Međutim, Gospod nije bio običan čovjek, on je bio Bogo čovjek koji je sišao na zemlju, on plotio se i on je sedao sa grešnicima i carnicima da bi ih povukao. Eto, tako je se kod Zakija, carinika, šefa carinika koji se, što kažem, nagrešio u svom životu i nakrao, o čim sama blizina Gospodnja je učinila da on odmah rekao, evo, pola imanja daću siromasima, ako nekog ošteti, vraćam četvorostruko. Znači, da, čak i više nego što ima. Tako je delovao Gospod na ljude i na... I tako i deluje na nas i danas, ako ga mi prihvatamo zaista kao nekog svog. A to je to da živimo, što kaže u zakonu Božem, da živimo tako da možemo da se pričešćemo i da se pričešćemo krvlju i telom njegovim, jer onda mi postavimo i srodnici sa njim i onda nam se i rasvetljuje um da možemo nešto da shvatimo. Jer kad pričate nevernicima o veri ili nečemu, to je kao da govorite stranim jezikom. Oni to jednostavno ne razumeju. Odmah se brane napadom, zato što tako brane svoj stav što ne idu u crkvu. Odmah pronađu 1000 stvari zašto nećemo, jer su tamo sve bivši komunisti, pa nećemo ovo, pa nećemo. A kad ideš u kafanu, ili te interesuju bivši komunisti, ili na plažu, ili negde, znači, za to nema veze. Samo kad se ide u crkvu, onda sve smeta, svaka sitnica. Znači, tako đavo odreće ljude da krenu ovim putem. Mi smo mnogo otpali kao narod. Neverovatno koliko smo kroz komunizam, koliko se to ugradilo u naše, što kaže, i u naše duše, u našu svest. Tako da idemo u crkvu i sve to, i što kaže beseda, juče i prekriče, kaže vladika, kako mnogi idu u crkve, ali svoji decu uče da završe što više škola, da imaju lak posao, da zarađuju puno para, da se ne muče. A ako ovde nije dobro, da idu u inostranstvo, pa će tamo, jel, zaraditi. Mnogi ljudi koji idu u crkvu, tako uče decu. A onda daje primjer jedne majke iz prvih vremena, koja na samrti moli svoga sina da je udostoji, da mučenički postrada, da hrabro ispovedi veru i da postavlja da danas život svoj za Hrista. Znači, ne možemo pretrpimo ništa. Mi sve idemo to, ta neka komunistička ideja da se ne može niko mene da plati koliko ja malo mogu da radim i tako dalje i da se sve živim, sve sedeći na divanu kafu pijeći,
To ne vodi nigde. U Svetom pismu se kaže. Carstvo nebesko od Jovana Hrstina se na silu zadobija. I samo podvižnici ga zadobije. Znači, potpuno obrnuto. Od svega toga što je kod nas ušlo, nekako i utkalo se u naše vaspitanje i sve ovo. I drugo, pravila, što kaže Bora Čorba, baš što me udavila. Dođe neko u crku, što kaže, prvi put uđe slabo obučen, nepristano ovako, onako je, što kaže Aleksandar Torik, protojere i pisac Flavijana, kaže, i onda dođu pravoslavne veštice, iskoče na njega i počne da vrišta kako je ušao u crku, i vidite, takav čovjek je, kaže, gospod ga je, da 10 godina spremao da skupi hrabrost da uđe u hram i mi ga otremamo. Ili tako, neko čita evanđelje u krevetu i kaže, kako je to čitanje, na što to liči, i on prestane da čita i na kraju se, što kaže, odvoji od crkve. Nemojte, bre, niste vi učitelji. Pustite čovjeka, nek radi onako kako može. Pa bolje da se moli Bogu i ležeći, nego nikako. Bože, koga bole noge, kaže, ako ćeš da misliš na noge i da se moliš, da o te molitve nema ništa, bolje da sedi pa se molim. Znači, nemojte vi da uzimate odmah, ako smo, što kažem, naučili dva koračića u crkvi i sad ćemo odmah da poučavamo i tako dalje, jer možemo mnoga zla nanesti i ljude otrati iz crkve i postati neki sujeverni ili maloverni, što kao nazovi vernici. Jer vera treba da se jača kroz molitvu. Znači, ako je molitva dobra, ako nije rasejana, onda imaju plodovi molitve. A plodovi molitve su ono što smo danas čitali. Ljubav, mir, radost, dugotrpljenje, krotost i uzdržanje. Gde nam je to? Znači, čim neko malo, što kaže, nas iskritikujemo, iskačemo do plafona, ne možemo da pretrpimo ništa, ljudi se razvode, kad se razvedu, ne znaju zašto se razvode, zašto možda imamo da usisava prašinu dobro, ili ne znam što je žena kuvala preslano jelo, ne znam ja šta. Na kraju ne mogu se sete zašto su se razvodili. Pa zato što đavo, što kaže, samo to i hoće, da se svi razvedu. Da nijedna porodica ne bude kompletna. A evo danas imamo ovaj primjer ovako čudotvorne porodice koja je doživjela brodalom i što kaže, na raznim stranama spasli su se svi, ali na raznim stranama dva brata nisu znali jedan za drugo, od tuge jednog za drugim, oni su se zamonašili, a roditelji su onda došli u Jerusalim da se poklone i onda im neki prozorljivi, što kaže, starac nekako ih naveo da se nađu i sa sinovima i onda su se i otac i majka zamonašili. Vidite kako Gospod promislom svojim učini da jedna porodica za koju misle da je potpuno izgubljena, da više ne postoji i da se nađe i da se sabere i da onda postane sluge Božje. Najviše nešto što može da postoji na svetu, to je da se služi Bogu kroz monaški život. To jeste veliko, to jeste lepo, to jeste strašno odgovorno, jeste i teško. I dok bude bilo monaha, bit će i sunca, i zemlja će se vrteti. A kad prestanu monasi da se mole, onda će sve to biti ko zna kako. Zato je sramota što u našoj Srbiji imamo 270 i nešto monaha. U našoj Srbiji, koja je nekada imala samo u Hilandaru, i do 6.000. Mi nemamo 270. Zato što kad se pomene monaštvo, čak i kod verujućih, što kaže, to je takav otpor, to sve. Mi smo naučili da se u manastir šalje ono što ne može u svetu, što je kljasto, što ne može se uda, ne može se oženi, ili nije ni za šta, pa hajde neki do manastir. I zato smo došli do ove tačke. A mi smo zemlja koja, mislim, počivamo na Svetom Savi koji je ostavio carsko mesto i otišao da bude monah. Kao i Sveti Josaf u Indiji, kao i mnogi drugi, što kaže. I onda smo imali 200 godina svetitelja na vlasti, što kaže vladika. Najveće bogatstvo jedne zemlje, to su sveti ljudi.
A mi polako gledamo da iskorenimo, da ih nema. E, zato nam je tako kako nam je. U Rumuniji Čaušesku je zabranio bio abortus, pa su se rađale u porodicom po sedmoro, po osmoro dece. Bila je siromaština i onda je svako radosno davao dvoje ili troje dece u manastire. Jedan rumunski manastir ima duplo više monaha nego cela Srbija. Agapija ima preko 500 monahinja. Šta mi da pričamo? Kakvi smo vi veliki pravoslavci, tako da. Nama fali to. Fali nam dobro monaštvo. Treba sa radošću jedna porodica, ako ima monaha, on može 7 generacija da spasi u toj porodici. Ima koliko ima primjera, ima onaj primjer nekog narkomana koji se bio izlečio, pa je onda ponovo uzeo drogu i naravno našao neku najnečistiju i pao u komu. I onda su došli đavoli da ga vuku pakao. Međutim, došli su anđeli i rekli ne može. I ovi kažu, kako ne može, šta ne može? Kaže, pa prvo on se molio, kaže, i pred taj greh se molio da ne upadne u greh, a kaže, drugo, ima za njega, moli se neki monah. Iz ko zna koje generacije, iz njegove porodice, i ne može. E, a mi ne damo deci da idu monahe, hoćemo unučiće, hoćemo. Pa rodite po sedmoro, po šestoro, pa jedan nek idu monahe, drugi vatrogasce, treći, kako god, pa. A ovako, što se ima jedno, ili nijedno, ili dvoje, onda, i šta, dođe rat i neka, i ostavim bez ikoga. I naravno da je katastrofa. To je to što je nam nametnuto bilo i od Tita i od partije, da bude jedno ili dva deta, da bude visok standard. Ja, Albanci nisu tako razmišljeni. Oni su razmišljeni da bude što više, pa sad, eto, njih ima, nas nema. Ako mi tako nastavimo, onaj pobednik u Beogradu što je Ivan Meštović napravio, sad se otkrio da ima keč na glavi. Znači, on nam je namestio Albance još na početku veka, znači, da nam dođu i da drži Beograd. A mi još slavimo, još se i Broza slave mnogi i tako da. A Broz je rekao Ivanu Meštoviću za 50 godina, Srbi neće znati ni ko su, ni šta, ni kakva im je istorija, a za 100 godina ih neće biti. To je njihova bila uloga ovde i to su odradili fantastično. I ovi su nastavljači. Svi koji u tom pravcu, što kaže, idu, to su nastavljači te iste politike. Politika danas nema. E, zato mi moramo, što kaže, da se probudimo. Moramo da budemo mi bolji, da se molimo više, da nam Bog da više monaha, da nam da i da će nam onda Gospod i bolju vlast, ako mi budemo bolji. Ovaki kakvi smo, nismo ništa bolje ni zaslužili. Da budemo kao roblje, tako da. Pa tako, braći i sestre, eto, današnji dan se slavi u Grčkoj kao dan ujedinjenja porodice. I svaka porodica koja ima nekih problema i tako, moli se Svetom Ksenofontu i Mariji i njihovoj dečici da im se pomogne i da se... Jer porodica je najvažnija, to je ćelija. Znači, to je mala crkva. Ako imamo malu crkvu, imat ćemo i veliku. Ako imamo malu i veliku, imat ćemo i državu. Znači, ako nemamo porodicu, nećemo imati ništa. Zato je toliki napad sad na porodicu sa svih strana i pokušavaju da nam porodicu unište, da jednostavno da nema. Ima divna knjiga ovde koja se zove Brak kao podvig, preporučujem svima koji su u porodici, u bračnom životu, da uzmu tu knjigu, da pročitaju i ne da muž popravlja ženu, nego sebe. A žena da popravlja muža, nego sebe. Ako se jedan popravi, to je već 50% bolji brak. Pa eto, imate priliku, pa izvolite. Blagodarimo ti Hriste Bože naš, što se nas nazivio zemaljskim tvojim dobrima, nemoj nas lišni car sa tvoga nebesnoga, već kao što si došao među učenike tvoje i daj mir tvoj, tako dođi među nas i spasi nas. Slavo Otcu i Sinu i Svetome Duhu i sada i uvek i vekove vekova, amin. Gospode pomiluj, Gospode pomiluj, Gospode pomiluj, Oče blagoslovi. Blagoslovim Bog koji nas miluje i hrani sa nebesnim zemaljskim darom, njegov blagoslov čekuje i siranje prisne vijeke vekova, amin. E, hvala. Nek te blagoslovi.